Mnogobrojne aktivnosti oko najvećih pravoslavnih praznika, Božića i Uskrsa, jubilej kola i radova humanitarnog udruženja obeležen je i kroz tradicionalnu posnu stišku trpezu koja bi mogla da pretenduje na mesto nematerijalnog kulturnog blaga ovog podneblja. Skupština se očekuje za maj mesec, a očekuje se i sabor kola srpskih sestara na kome će učestvovati sva udruženja kola iz Srbije i van granica naše zemlje. Jedno od pohvalnih saradnji požarevačko kolo ostvaruje sa kolom iz Kumanova. Sada pripremamo još jedan događaj koji bi predstavljao realizaciju projektnih aktivnosti iz prošle godine, odnosno okončanje projektne aktivnosti posvećene godišnjici 25 godina od obnavljanja kola srpskih sestara. Istovremeno ćemo se podsjetiti postajanja kola srpskih sestara, prvih godina kola u Požarevcu, osnivača kola Bose Pavlović i slično. U tu svrhu pripremamo jednu malu izložbenu postavku i malu, da kažem, publikaciju više reklamnog informativnog karaktera o tome šta je kolo u Požarevcu radilo u prethodnjih 25, sad već 26. godine. Inače, tradicija nam je duga. Kolo je u Požarevcu osnovano 905. Znači, već smo nekako ušli u drugi vek, da kažem, trajanja ideje kola srpskih sestara. Što se tiče značenja naše aktivnosti koju smo završili u prethodnoj godini, istovremeno je to bio i mali jubilej kola, nekako smo ovih godina stalno u nekim značajnim godišnjicama, što samo svedoči o toj trajnosti našeg udruženja i o tome da smo uspjeli u prethodnih 25 godina kontinuirano da opstanemo kao jedino autohtono žensko udruženje u Požarevcu i Srbiji koje se bavi humanitarnim i kulturnim, prosvetnim i da kažem delatnošću negovanja naše tradicije i kulture. Naime, realizovali smo 10. jubilarnu stišku posnu trpezu, vi ste o tome beležili veoma dobar prilog i mi smo jako ponosne na mogućnosti, na našu hrabrost da uslovima u kojima svi živimo i radimo ipak održimo jednu lepu, kulturnu, da kažem, edukativnu, takmičarsku i prevashodno humanitarnu manifestaciju. Po skupštini koju planiramo otprilike u maju mesecu, mi ćemo imati jedan kraći period odmora, a već s jeseni nastavljamo naše redovne aktivnosti. Postoje neke indicije da će se kolo kao humanitarno udruženje u Srbiji i van Srbije okupiti na jednom susretu koji je planiran u Kragujevcu. Biće to sabor kola srpskih sestara i nekako mi smo se dogovorile iz raznih odbora kola po raznim gradovima da malo održimo to zajedništvo kola srpskih sestara za koje znate da postoji ne samo u Srbiji već i u dijaspori. Mi konkretno u Požarevcu imamo veoma lepu saradnju sa kolom srpskih sestara iz Kumanova, čak učestvujemo i radimo zajedničke projekte za decu, pre svega u oblasti negovanja srpske kulture i tradicije. Tako da, eto, prilike da se kolo umnoži, da se nekako održi to zajedništvo, da se nastavi na onim tradicijama koje smo preuzele od svojih plemenitih, kako ja često kažem, prethodnica. Mi smo ove godine također posetile grob Bose Pavlović zajedno sa predstavnicima galerije Milene Pavlović-Barili.